Šta je, Živka? Šta si se zamislila? Nešto mislim. Ono, ne prođe dan da ovom mom ne moram nešto tu da krpim. Mnogo ti si nestaša. Šta ćeš, dete? Na nos padam, a jedan sastavljen kraj sa krajem. Kako? Pa imate dve plate. A i ti u turizmu mora da lepo prolazi. U radničkom turizmu. Idi, bogati! Pa drugo je u onom kongresnom, oni tamo malo pa dele višak. Pa što se ne prebaciš u taj kongres? Pa kako da se prebaci? Pa što ti Sima ne pomogne, visoko se vinuo, visok funkcioner. Moj Sima se vinuo. Pa gde se bre vinuo? Pa tu u tom sindikatu. Moj Sima se uz jalovo drvo vinuo. Pa taj za mokar veš da se uvati, odmah bi se osušio. Ma što bi ja menjala njegovo visoko mesto u sindikatu za najniže u komitetu. Znaš kako bi se slatko menjala? Zašto? Kako zašto? Šta ima u sindikatu? Dobije zimnicu, krompir, kupus, neku svinsku polutku, drugo je u komitetu. A šta daje u komitetu? Celo svinče? Kako celo svinče daju, ima šanse. Najgluplji u komitetu ima šansu, a najpametniji u sindikatu može odmah se ubriše. Pa što mu ti ne razjasniš tu razliku? Ma 100 put sam mu razjasnila šta vredi. Ubio ga Bog, neće, kaže, potreban je sindikatu. Ne pita šta je meni potrebno sve. Ne imam ni kućnu pomoćnicu, drugu niti ne pričam. Malo je danas oni koji drže služavke. Jelija, ti znaš kako danas narod živi? Baš me briga kako narod živi, mene interesuje kako ja živim. Zar bi neće morala te... Molim za jednu pozajmicu. Kakvu pozajmicu? Pa da mi daš jedno 50-60 miliona. Odakle meni, dete? Pa imaš na knjižici, ići ću s tobom do banke, šta mi je teško. Aj, to ću za pogorelice. Koji sad pogorelici? Skupljam stare stvari, hoću ove nedelje da odnesem za sirotinju. Čim ti imaš da daješ, nije tebi loše, a? Staro, ženo, staro. Kad neće da daju ovi što im se presipa, ko će sirotinje da da nego druga sirotinja? Zar bi ti neće tražila pare? Slušaj, to u banci ne želim da diram, to čuvam za ne daj Bože. Pa kako ne daj Bože? Pa eto, recimo za sahranu. Neću ja nikom da padnem na teret. Jao, tetke, šta pričaš, kako je daleko bilo, šta pričaš? Idemo do bankice, a? Ma ovaj... Tetka, puj! Ne bila ja Živka ako ovog svog ne nateram da se prešaltuje. Čim se je prešaltuje, vraćam pare, okej? Nisam ja gora od Milke. Koja je Milke? Pričala sam ti ova što ima ovog Mileta. Čovjek na vreme shvatio, batalio sindikat, prešaltovao se i sad dok dlamam od lansa zida u kuću na moru na Milkino ime. To ono tamo, a? Ma jok, to oni njihovi, ovi naši zidaju dole, južnije, jug. I sad se baškari na moru, a? Milka? Pa ta se baškari u Africi. Juuu, šta će tamo? Pa prati ovog svog, on je na saveznom nivou budža, znaš, sad usklađuju ove nesvrstane pred samit, love krokodile i tako. Sintetkice, strašno su mi potrebne pare. Da te pitam, ako ne prešaltuješ Simu, odakle će da mi vraćaš pare? Pa šta se ti brineš? Šta se brineš? Uvijek sam ti vraćala. Pa nemoj, uvijek sam morala da izvidiš da izvraćam, da sam povratila svoje pare. Okej, molim te, ništa ti nisam tražila. Dobro, de, dobro, de, ajde, doneću popodne, dobro, de, dobro, samo ima jedno.